Dobroveče, dragi gledalci. U našem podcastu do sada ste navikli da pozivamo ljude iz naše lokalne zajednice. Međutim, večerašnji gost zaslužuje da zbog njega napravimo jedan izuzetak. Naš gost je čovek koji Kovačici nije stran i opštini Kovačica. Više puta je dolazio ovde, donoseći ideju koja se tiče svakog deteta i svakog roditelja. To je ideja o besplatnom. Večeras je sa nama profesor dr. Aleksandar Kavčić, profesor na Carnegie Mellon univerzitetu i osnivač fondacije Alek Kavčić. Profesore, dobrodošli. Hvala. Dobrodošli. Hvala. Uvek nam je drago ugostiti vas ovde kod nas u opštini Kovačica, pa me zanima od vašeg poslednjeg dolaska kod nas, kako vam se čini dolazak u Kovačicu ponovo, posebno kad imamo u vidu da je odavde jedan od vaših najpoznatijih svetskih kolega, Mihajlo Pupin, iz Izbora, ja? Kako vam se čini naša opština? Pa dobro, uvek lepo, uvek je fino doći ovde. Moram da priznam da ja sad imam malo strah. Ovo je prvi put da mene sad ispituju nastavnice i ja se sad vraćam u školske dane i sad razmišljam koje su to taktike, kako da dogovlačim, šta da kažem ako ne znam. Sad ćemo da vidimo kako će to da izgleda.